Grad Vršac i turistička organizacija Vršac je ove godine organizuo osmomartovski bazar na trgu Svetog Teodora Vršačkog. Na sajmu koji je otvoren danas učestvuje više od 60 izlagača, a iz turističke organizacije Vršac ističu da su zadovoljni kako odzivom izlagača, tako i njihovom bogatom ponudom. Evo, već više godinu nazad turistička organizacija se trudi da osmisli što više manifestacije, između ostalog to je i ovaj osmomartovski sajem koji traje dva dana. Znači, prevashodno je ovo pomoć, kao što ste napomenuli, muškarcima, ali svakako i ženama, i kako iz našeg Vršca, tako i iz okolnih mesta koji ove dane borave u Vršcu. Naravno da smo sigurno zadovoljni ovim sajemom i sigurno da ćemo pomoći mnogima da izaberu neki prigodan poklon. Ovde su pored cveća, raznih suvenira, zatim meda, nekih korpica, slika, broševa, ovih raznih prstenja ili sapuna, mirisnih sveća, sve ono što nekoj ženi treba, sve ono što nekoj ženi bi onako dobro došlo. Nadamo se da ćemo, što kaže, ovaj sajam i proširivati, da ćemo imati i za sledeću godinu još više izlagača, mada smo i ove godine zadovoljni, njih je blizu 60. Među mnogobrojnim izlagačima iz cele Srbije najviše ih iz Vršca i okolina. U sklopu velike ponude cveća, meda i drugih raznih proizvoda i poklona namenjenih damama, na sajmu se mogu pronaći kreativni radovi pripremljeni od strane članova Udruženja Sunce Vršca specijalno za ovu priliku. Udruženje Sunce Vršca sa svojim članovima, najmlađim članovima, je pripremilo lepe poklone za 8. mart, za naše mame, dame i sve one koje su svakog dana sa nama. Ovo su naši članovi pravili na radionicama koje imamo dva puta nedeljno, to su te edukativne i radne radionice za naše članove, i poželjeli smo da jednim banatskim cvetom, koje je negde karakteristika i za naše podneblje, a i za naše Sunce Vršca, svima čestitamo 8. mart. Kupovinom ovih malih prigodnih poklona, ono što mame najviše vole, a to je jedna sitnica koja je samo znak pažnje, i ovde na lepo piše najlepši je mamin ručak, što je tačno. Možete čestitati nekome 8. mart i ujedno pomognete Udruženju Sunce Vršca da brže i zdravije poraste. Ja već godinama učestvujem i za sad je dobro. Naravno, sutra je udarni dan, danas uglavnom šetaju po nekoj kupi, više gledaju kakve su cene i tako, i šta ima u ponudi. Uglavnom prodajete cveće i cvetne aranžmane? Da, isključivo to. Jel kupuju, evo, u odnosu na dosadašnje iskustvo, više dame ili muškarci? Pa muškarci više kupuju. Kažete mi, što se tiče cena samo, da li se nešto menjalo bitno u odnosu na prethodni period? Na prethodnu godinu nije, pošto ni ovo rezano cveće nije. Ja sam mislila da će biti viša cena, ali nije, znači da. Druge cene su se menjale, ali cveće stoji, znači po tim cenama od prošle godine. Svi zainteresovani sajam mogu posjetiti tokom sutrašnjeg dana u vremenu od 9 do 20 sati.